Amerika. Slušaj. Ti si pijan. Totalno pijan. Oči su ti pozelenene. Idemo Petruša. Neću da je. Nećeš. Hoćeš da pozovem kočijaša. Tako nećeš. Moraš ti tako koristiti tvoje nogice. Neću. Da ću ti još konjasice Petruša. Ne treba mi vas konjači. Neću da idu. Neću. Petruša, nemoj da vidiš. Ja ne vidim. Petruša, zar si ti, druže, stari, zaboravio šta si hteo da uradiš? Ajde, nek. Hteo si da me izdaš kad pobegnem 1.000.000 rupanja i da uzmeš sebi trećinu. To bi te učinilo bogatim, Aleksandro. Sjeti se. E pa, hteo sam. A sada više neću. Ili bežite sa vašim 1.000.000, ili neka sve đavo odnese. Pobeći ti, ja Petruša. Žive mi. Pobeći. Petruša, idemo kod mene kući. Ne. Tamo ima jedan stočić. I na njemu. Konjak. Ajmo. Ajmo, Petruša. Ne smiju da ih. Kakav ste vi to lopov, Boga? Petruša. Pa da sam ja ukrao 1.000.000. Pa ja bi već 100 puta pobegao. Da, druže moj. Idi već. 100 puta pobegao. I neka druga budala bi već 100 puta pobegla. I policija bi već 100 puta uhvatila takvu budalu. A ne. Ja razmišljam i trpim, Aleksandro. Po ceo dan me pitaju šta radite sami, Henriče Sile. Da, zašto vam, kako vam nije dosadno? A ne znaju da meni nije dovoljno noći i dana kojima ja hoću da razmišljam. Vodaju me kod koje kakvih žena kao bolesnika kome treba lek i pitaju da li je dobro, Henriče Eduardović. Da je dobro. Ja im odgovaram, vrlo dobro, gospodo, vrlo dobro. Zar to nije iz vatre temperatura? Zgodne zemlje. Ja bi vas pitali ovdje, znate bajke? Ti si glupac. Pa zar su meni potrebne žene? 3 rublje i ja mogu da imam koju god hoću. Da, Aleksandro, 3 rublje. Zašto su mi uvatili za ruku Henriče Eduardović? Pustite moje rublje. Ti moraš da mi veruješ, Aleksandro, druž, stari. Znaš li ti da je Henry Sile postao zločinac? Konačno. Hvala Bogu. Aleksandro, ti si nepopravljiva budala. Ti razmišljaš samo o novcu. O novcu! Ne! Nije novac u pitanju, Aleksandro! Ne! To su žene, ubice, prevara, obman, laž, izdaj. Šta sve Henry Sile nije okusio u svom životu? Pustite me! Pustite me! Sve to lažete! Ja vam ništa ne verujem! Kad ste stigli sve to da uradite? Ništa vam ne verujem! Da vidimo ko to ide.